U okviru obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije, koji se proslavlja 17. septembra, vatrogasno-spasilačka jedinica Stara Pazova priredila je ove nedelje niz aktivnosti. Na jednoj od više spratnica u Staroj Pazovi organizovana je javno pokazna vežba u kojoj su vatrogasci demonstrirali svoje veštine brze reakcije gašenja požara. Danas je održana javno pokazna vežba na više spratnici gašenje požara u podzemnoj garaži. Vežba je održana povodom Dana sektora za vanredne situacije, javna pokazna vežba, a sutra ćemo imati tehničko-taktički zbor ispred vatrogasnog doma i očekujemo veliki broj dece i građana da prisustvuje zboru. Stanari i prolaznici mogli su da vide na delu staropazovačke vatrogasce koji su još jednom pokazali da za njih nema prepreke i da su uvek u službi svojih građana. Pa glavni cilj vežbi je da upoznamo građane sa našim radom, sa našim opremom i sredstvima kojim raspolažemo da bi imali bolji uvid u svoju bezbednost i sigurnost prilikom požara i nekih drugih vanrednih situacija. Pokazna vežba jedna je od aktivnosti koju vatrogasno-spasilačka jedinica Stara Pazova realizuje dugi niz godina, a tako će biti i u budućnosti.